Dobar dan, utorak je. I ovo je početak emisije Pitajte. Pozvani ste da pitate o nasilju, da ga prijavite ili da se konsultujete, da proverite da li ono što trpite jeste neki vid nasilja. Brojevi telefona isti kao i svakog dana u radnoj nedelji, 36 12 111. I pozvani ste i da pišete na 065 206 9064. Ovog utorka naša gošća je koordinatorka Sigurne kuće u Beogradu, Vesna Stanojević. Mnogo vam hvala što ste ovdje i dobar dan. Hvala vama, dobar dan. Vest koja danas stiže, objavljuje neke od eminentnih agencija u Srbiji, glasi ovako. Jedna od tri žene u Srbiji bila je žrtva nekog oblika fizičkog nasilja, svaka druga psihičkog nasilja. Ovo saopštava viša savjetnica u vladinom koordinacijom telu za rodnu ravnopravnost Ljiljana Lončar. A onda nastavlja ovako. U proseku svakih 10 dana ubijena je po jedna žena. A od njih 10 samo je jedna zatražila pomoć. Da, to su podaci zvanične, tako je iz koordinacionog tela. To su zvanični podaci, to nisu novi podaci. Ja mislim da je još negde 2000 i, na primjer, 3. i 4. urađeno jedno istraživanje koje je radilo Viktimološko društvo Srbije, gde je isto to bilo da je svaka druga žena u Srbiji žrtva psihičkog, a svaka treća fizičkog nasilja. Prema tome, to je očigledno kod nas je to tako i nešto se ne pomera ni levo ni desno, ali bilo bi mnogo bolje da se pomera, da nije tako, a nažalost je to posle toliko godina, mi pričamo isti podatak. Ali dok se ne pomeri ni levo ni desno, mi smo u centru, a takve u centru čini se da smo mete svih onih koji imaju kakav problem, koji ne umeju sami da reši. I onda ga rešavaju nasiljem prema ženama. To se stoji, ali stoji činjenica da žene moraju da se nauče da ne trpe nasilje i da ga prijavljaju. Jer to je ono što mi stalno pričamo, što stalno ponavljamo, to su poruke koje se stalno šalju. Jer ovaj podatak gde kaže od tih žena koje su žrtve samo 3 od 10 je prijavilo nasilje, vam govori o tome kako je situacija. Zašto samo 3? Zašto nije, recimo, 8? Eto, primjera, da ne ide baš na 10, ali 8. Zato što žene nasilje ne prepoznaju. Zato što se žene plaše, zato što se žene stide od tog nasilja. Zato što sve je na ženi u ovoj zemlji Srbiji kad je u pitanju nasilja. Ona je uvek kriva. Žena se uvek okrivljuje, ženi se uglavnom priča sve najgore. Žena je ta koja je isprovocirala, koja ima jezičinu, koja je ovakva, koja je onakva. Koje je, mislim, uvek su muškarci nekako, i to ćete videti u emisiji, mnogo gledalaca, mnogo žena gledalaca, pravda, muško nasilje, okrivljujuće žene. Ja znam i sigurno je tako da ima i takvih žena, ali ne toliko koliko se to kod nas potencira i koliko mi o tome pričamo. Ispada da u ovoj zemlji Srbiji žene su za sve krive, muškarci su male bebere, to one su ih, da ne kažem šta sve, ali otprilike to je to. A to baš nije tako. Dajte da konačno uspostavimo neku komunikaciju između muškarca i žene. Nema ni dobrog braka, ni dobre veze gde nema dobre komunikacije. Gde se oni ne dogovore o nekim stvarima. Gde se na neki način ne podele te rodne uloge o kojima mi nikad ne pričamo. Prosto smatramo da je to tako, jer tako treba da bude. Ma ne treba sve uvijek da bude tako, može, mnogi stvari mogu da se menjaju, ali dobrom voljom onih koji učestvuju u tom procesu. Kako izgleda jedan običan vaš radni dan u Mileševskoj ulici? Pa izgleda tako što, naravno, telefoni zvone bez prekida, ja nisam samo sama, tamo postoje dve koleginice koje radi isključivo na telefonskim pozivima, na telefonima. Postoji psiholog koji tamo također radi, postoje još dve žene koje su tu da bi pomogle kad se nešto dešava, odnosno kad imamo te prijeme i žene koje dolaze i traže pomoć i tako dalje. Znači, žene traže pomoć, žene traže podršku, žene dolaze kod nas, žene zovu telefonom, dolaze na adresu, jer ta Mileševska ulica nije nikakva tajna adresa, naprotiv. Uvijek je ponovim u ovoj emisiji, tako da pokušamo da pomognemo ženi onoliko koliko je to moguće. Nije uvek moguće, da to da ne bude da ja sad pričam neke bajke. Može li se nekom pomoći više od onoga koliko pomoći želi da primi? Može se pomoći, ali ona mora da shvati da je to ono što je njoj potrebno. Neće žena uvek da... Mnoge žene dođu da čuju drugo mišljenje. Mnoge žene dođu da ispričaju svoju priču.
i kažu hvala što ste me saslušali, hvala što ste me podržali. Ali to ne znači da će one nešto promeniti u svom životu. Makar ne u tom momentu. Možda hoće, ali kasnije. Kad možda neko vreme prođe i kad one shvate da je život takav kakav je jedan, a da s druge strane, ako ti sam za sebe ništa ne uradiš, neće uraditi niko drugi. Jer mi ne možemo očekivati da sad dođe neko i da kaže sad ja ću da rešim tvoj problem. Ne mogu ja da rešim tvoj problem, niti ti moj, niti bilo ko, bilo čiji, ako ti to nećeš. Znači ti moraš u tome da učestvuješ. I to je ono što je neophodno da biste neki problemi rešavali. A većina žena očekuje da neko drugi reši problem. I kao dajte mi savjet šta da radim. Ne možemo da damo savjet. Savjeti se ne daju. Jer savjet nudi na neki način neko gotovo rešenje. Znači ja ne mogu ženi da kažem da znate najbolje da se razvedete. Nikada to nisam rekla. Ona mora da shvati šta je za nju najbolje. A ja ću da je podržim u tome. To je u stvari poenta pomoći koja se ženama pruža. Naravno, ne govorim sad o sigurnim kućama, nego onim svakodnevnim savjetodavnim stvarima koje mi radimo. Prema tome, to mora da se zna. Hvala na odgovoru. Milena je na telefonskoj liniji. Želimo vam dobar dan. I slušamo vas. Ova je emisija Pitajte za ovaj 12. jun. Izvolite. Znate šta sam htjela da pitam? Izvolite. Dobar dan. Pričate o muževima i o nasilju. Međutim, ja sam baba, imam unuka koji troši neku drogu i koji jednostavno stvara probleme. Non stop iznuđuje novac, maltretira i ovo i ono. I tako. Onda mi njega prijavimo policiji. Oni ga ili odvedu 24 sata, a on i psihički nije baš zdrav, i onda ga vrate. I šta smo mi uradili? Ništa. I sve se vrtimo u krug. Odemo da ga lečimo tamo na Drajzerovu, da pitamo šta. Pa ako on neće, ne želi, ne može ništa. Znači, to su sve bolesnici koji maltretiraju svoje porodice, bilo da su muževi, unuci, deca, šta znam. Ali njih niko ne želi da leči. I onda on kad se vrati, i ako ode u zatvor, 3-4 mjeseca, recimo, moj muž je Crnogorac, ja da sam ga prijavila, recimo, za neko nasilje, on bi mene kad se vrati ubio. Znači, opet bi ja dobila, ili moram da idem, ili jednostavno nema od toga ništa, prijavljivanja, zašto? Zato što to su ljudi koji su bolesni, to se kasnije ustanovi. A niko ne želi da ih leči, što je u zatvor. Šta znači zatvor, oni zatvor dođe išti i gori. Znači, lečenje mora da bude prinudno da se uvede za takve ljude. To je osnova svega. Eto, taj moj unuk, kad bi se izlečio, ne bi naravno psovao babu, ne bi sve živo potresao nas svaki drugi dan, ali evo sad čeka, ima s njim suđenje, on odlaže već 2-3 put, ne dolazi na sud. To je njegova majka. Njegova majka. I sad šta će da bude, ne znam, zatvor. Pa zatvor, čovječe, dođe iz zatvora isto ludi, još gori, šta je to? Ništa. Znači, prinudna lečenja za takve ljude. To je osnov. Kad oni se izleče, oni neće biti takvi. Neće, ali verujte, oni neće da ih leče. Zašto? Kaže, pa oni su punoletni, oni odlučuju. Odlučuju pametni ljudi o sebi. Ali ljudi koji su nasilnici, to nisu zdravi ljudi. To je osnovna stvar da se prinudno leče. Hvala. Zato to i čine. Hvala vam. Pozdravljamo vas, želimo vam dobar i dug život. Šta sa onima koji, kako Milena kaže, troše? Pa ja mislim da je to možda jedan od najtežih problema kojima Milena priča. To je ta, nažalost, narkomanija koja je postala svakodnevnica naša. I ja znam koliko žena kod nas dođe, majke koje imaju problema sa sinovima, narkomanima i čerkama, to je potpuno svejedno, gde se ovakva priča ponavlja. Znači, on bude priveden, zadržan određeno vreme, posle toga pušten, on dođe opet kući, ponavlja se priča i sve iz početka. On napada majku, napada, evo, čim je rekla da je u sporu sa sinom, to vam je već jasno koliko je to uzelo maha. Napada baku, bake često budu žrtve jer sad baka traži novac. Bake nekad daju taj novac, nekad nemaju da ga daju. Znači, tu dolazi stvarno do strašnih porodičnih, ajde kažem, tragedija. Jer za mene to jesu tragedije. Međutim, tu ima nešto drugo. Prinudno lečenje je predviđeno, ali kad on učini krivično delo, to je ovo što gospođa Milena kaže, prinudno lečenje je uvedeno, ali ne ovako. Znači, ne možeš ti punoletnu osobu poslati u zatvor niti na prinudno lečenje zato što on koristi drogu, ili zato što pije alkohol, ili zato što je kocka. To su sve bolesti zavisnosti. Ali možeš da ga pošalješ ako pritom učini krivično delo.
Dok god nema to krivično dela, nažalost, to je tako i to će tako biti. Sad, ja naravno mislim da je gospođa Mila pomenula još neku priču vezanu za muža. Ja nisam dobro. Da je suprug Crnogorac, da, i da ne bi voleo da tu mušku liniju, da se na njeg dira. Ja sam stekla takav utisak da je to bio sadržaj. Ja sam to otprilike čula, ali naravno to da li Crnogorac ili Srbin, mislim da je skoro isto. Nema tu neke velike razlike. A ne bi je ubio sigurno da je prijavila, kako ona reče, on bi me ubio, ne bi je ubio, jer on zna da posle toga mora da ode na izdržavanje kazne, ali u svakom slučaju treba biti jako obazriv, jer se nikad ne zna ko će kako da reaguje. To su stvarno vrlo opasne stvari. Hvala na odgovoru. Mirko je na telefonskoj vezi, predlažem da ga uključimo. Mirko, izvolite, dobar dan. Alo? Izvolite. Dobar dan. Alo? Izvolite, slušamo vas, Vesna Stanović i ja. Ja bih hteo da zamolim gospođu, imam moj slučaj da je sin dobre naravi, ne bi mrava pogazio što kaže narod, ali njegova supruga našla ljubavnika i onda da bi ga isterali iz stana, oni su organizovali hajku i čak prijavili lažno nasilje. Prema kome? Prema mom sinu. Kao da je on digao ruku na svoju ženu? Nije uopšte digao, nego lažno nasilje. I on, i njen ljubavnik se javio njoj, mom sinu, kao šta on to radi i tako dalje. I predstavio se lažno da je saradnik DB-a. Razumete? Da je pukovnik DB-a. Razumete? I sad, ovdje se radi o tome. Ja se slažem da postoji nasilje prema ženama i to je u redu. Međutim, postoji nasilje i prema muškarcima. To određene žene zloupotrebljavaju da bi se brzo rastavile i eventualno obezbedile izdržavanje i tako dalje. Prema tome, ja smatram, a vidim da sve žene su uglavnom u tim institucijama, smatram da bi trebale da budu i muškarci. Razumeli smo, Mirko, hvala vam mnogo na pozivu. Hvala, Mirko, naravno. Hvala, Mirko, mi nikada nismo rekli da ne postoji nasilje nad muškarcima. To nije rečeno, prosto... I treba li uopšte to da se stavlja na tas? Pa ne treba se stavlja na tas, jer je ovo neuporedivo više. Žene su žrtve nasilja u 93% slučajeva po svetskim istraživanjima, ne sad po našim. Ali naravno ima nasilje nad muškarcima. Ove postoje slučajevi kao što je ovaj o kome Mirko priča. Ja sam naravno... Ne ulazim u detalje šta je tu, da li se ko lažno predstavio, nije predstavio, ali sin, zapravo muž te žene o kojoj je reč, jednostavno to mora da prijavi policiji. To se prijavljuje policiji odmah. Nemoj, Mirko sad verovatno misli, jeste, ali policija radi u DB-u. A pitanje je da li on radi u DB-u ili je to priča koja je nekome servirana da bi se odnosi još više poremetile. Ja prosto ne verujem u sve priče koje se ispričaju telefonom, zato može svako da se predstavi, da odglumi nekog drugog, ali to ne znači da je to tako. Prema tome, postoji institucija koja će taj problem da reše. Drugo, da li je sin gospodina Mirka pokrenuo brakorazvodnu parnicu ili se odvojio od te žene koja ga maltretira, lažno prijavljuje i ne znam šta već. Da li oni imaju zajedničku decu, da li se obraća centru za socijalne rad. Sve su to procedure koje moraju da se ispoštuju da bi došlo do nekih rezultata. Prema tome, taj čovek mladi, Mirkov sin, treba da ode u centar socijalne nadležne opštine, da ispriča o čemu se radi, da ode u policiju, da takođe ispriča o čemu se radi, ako ima svedoke još bolje, ako nema, dovoljno je da navede detalje, datume i sve ono što je tu u toku. Prema tome, policija će proceniti da li treba da zabrani prilazak, da izrekne meru zabrana prilazka, da li treba da se pokrene krivični postupak, šta treba da se uradi u toj situaciji. Naravno, zajedno sa centrom i tužilaštvom, ako je potrebno, oni će uraditi ono što treba. Ne treba ćutati. Ono što sam malo pre rekla, govorim naravno i muškarcima, jer znam da su i muškarci žrtve nasilja, ne toliko, ali jesu. Istu priču, isti savjet će se uvek dati jednoj i drugoj strani. Mi moramo prijavite, ispričajte. Ako nemate poverenja u nekoga, pa vam se čini da je taj neko na strani žene, verujte, ili obrnuto, verujte da to nije tako. To je prosto naš
kako bih rekla, intimni osjećaj, osjećaj da je neko tamo na nečoj strani, da neko tamo više sluša jednog partnera nego drugog partnera. Možda to u momentu izgleda tako, ali suštinski svi oni koji rade u tim institucijama, koje su državne institucije, gdje je potrebno da se objektivno sagleda situacija i predloži neka mera, oni su ljudi koji rade svoj posao po propisima koji su kod nas primenjivi. Prema tome, ne odustajte, recite sinu da prijavi, da ode, da vidi šta može da uradi i da nema tu predomišljenja. To je nešto što mora, to je život, to je jedan njegov život i nemamo pravo da ga uništimo. To je to. Mnogo hvala na ovom odgovoru. Svetlana je na telefonskoj vezi. Izvolite, Svetlana, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ne, ja bih postavila pitanje. Imam neisplaćene zarade. Radila sam u firmi 4 godine i nisu mi isplaćene zarade iz razloga, pošto je firma poslovala loše, bilo je obećanje da će to biti naknadno kasnije isplaćeno iz nekih svojih privatnih izvora. I sada je došlo da neću da mi isplate te zarade. Ovo nije oblik nasilja kojim se mi bavimo, ali generalno... Je li nasilje to da radimo? Pa jeste nasilje, to je prosto ne možeš očekuješ od čoveka kako neće da isplate, ali neće ili nemaju. Ali u svakom slučaju, da li hoće ili nemaju, sad sve jedno, obratite se sudu, tužite, brate, to se zna kako se to radi. Tužite i tražite da vam se isplate zarade koje ste zaradili sa kamatom, jer vi ste to zaradili, pretpostavljam, kako rekao ste, pre nekoliko godina. 4 godine, da. Znači, tražite sa kamatom, tužite ih i ostvarit ćete svoje prava, jer niko, nijedan sud neće doneti odluku da vam se ne plati ono što ste zaradili. Prema tome, to je jedno od pravila koje moramo svi da poštujemo. Ako je firma pod stečajem, takođe treba da uđete među one koje su tužili i koji traže da se njena, vaša zarada jednog dana će doći na red i isplatit će vas. To je to. Tako da čuvajte sebe i pokušajte da ostvarite ona prava na koje stvarno imate prava. Znači, niko vam ne može uzeti ono što je vaše. Hvala na pozivu. Ponedeljkom su advokati naši gosti i ukoliko vam treba neka vrsta dodatnog advokatskog saveta, javite se. Broj telefona isti i ta, 3612111 i 065206904. Vesna, razgovarali smo o tome da, kako se to narodski kaže, ima i žita i kukolja. Koliko dama koje kod vas dođu, kažu da, jesam, bojala sam se policije kod koje idem da prijavim, ali to su bili divni ljudi, čestiti u svakom smislu dostojni zadatka koji je pred njima. Veliki broj dama i veći u zadnjih nekoliko godina nego ranije. Moram da kažem, policija je jako napredovala i policija je ipak jedan od, da kažem, tih organa državnih koji radi na ovom problemu nasilju u porodici, koji je nekako najviše napredovali i njihovi rezultati su najvidljiviji. Prema tome, policija pre 20 i nešto godina, kad sam ja ovo počinjela da radim, nije imala apsolutno sluha ni za žene, ni za majke, ni za decu, ni za bilo koga. Otprilike to je bilo, ma žena, ma mislim, tuče mi ja moju, pa šta, otprilike. To je tako izgledalo. Međutim, to sada nije tako. Nama danas policija radi onako kako treba, izlazi na lice mesta, podnosi prijave. Znači, sve ono što je zakonom predviđeno, zakonom o sprečavanju nasilja u porodici, koji je 1. juna napunio godinu dana, policija to radi vrlo savjesno i vrlo korektno. Ja jedino ne mogu da kažem da to policija radi baš tako savjesno u nekim manjim gradovima u Srbiji, gde se, nažalost, policajci poznaju sa nasilnikom, gde se oni između sebe druže, da li iz škole, da li iz komšiluka, da li... Tako da tu nije ta vrsta pomoći tako vidljiva, ali svejedno mislim da će se vremenom i tu regulisati ta prava. Nadamo se da će tako i biti, da. Ljiljana je na vezi, izvolite Ljiljana, dobar dan. Dobar dan, htjela bih da postavim jedno pitanje. Zbog kada smo tu, izvolite. Može žena, retoričko, a u stvari istine to. Kaže. Može žena, žive, imaju malo dete, 2 godine, žena vara muža, on je uhvati u prevari, on pokušava 4 meseca da
ostane ustužena zbog deteta i da se bude, međutim ona diže optužbu, tužbu za razvod braka, on diže posle 6 meseci kontratužbu, centar za socijalni rad donosi procenu da su oboje pola-pola sposobni, znači oboje da to dete, da budu staratelji, ali otac je popustljiv prema detetu malo više nego majka. Taj otac je 24 sata uz dete, jer on ima posao koji radi od kuće. Znači to, a majka radi od ujutru do 3-4 sata i dođe kući. Otac kuva, sprema, naučio dete i na nošu, i da se obuče, i da sama jede i sve to. I sad se donosi odluka na prvom ročištu da on se iseli iz kuće, međutim, umeđu vremenu njemu je advokat poginuo i on nije hteo to da sudija mu daje da potpiše o iseljenju, znači on to nije hteo da potpiše bez advokata. Drugo ročište, donosi se presuda da se dede poverava majici na starateljstvo uz to da otac ima pravo 2 sata nedeljno da viđa dete. I sad poenta pitanja. Da li to nije nasilje nad detetom? Dete je izmešteno iz kuće u kojoj je živelo, odraslo, rodilo se bukvalno. Dete ne viđa oca sa kojim je bilo 24 sata, koji je hranio, oblačio, kupao. I dete je poslato u obdanište. Znači, konfuzija jedna, da se to dete osjeća odbačeno sa sve tri strane. I dete počinje da, čini mi se, malo manifestuje to svoje neko unutrašnje nezadovoljstvo, malo malo proliv, malo malo povraćanje, onda ako je kod tate, ona traži mamu, ako je kod mame, to je tamo gde je izmeštena, izmestila majka dete, ona traži tatu, onda su tu da li me voliš, da li me ne voliš, ti mene ne voliš, ti mene voliš, a dete je otprilike nešto malo manje od 3 godine. Sada. I htela bi samo pitanje, znači, da li je to nasilje nad malim detetom, pravno gledano? Hvala vam. Hvala na pitanju. Hvala vam na pitanju. To ne može da se podvede pod nasilje, ali može pod pogrešnu procenu, jer tu je, meni pravo da vam kažem u vašoj priči, ko je iseljen iz stana ili iz kuće. On je iseljen iz kuće, a onda kažete da je dete promenilo sredinu i da više nije u sredini u kojoj je rođena i odrasla. Možda se i ona bolje razume. Bojim se da sam i ja tu. Tako da mi onda nije jasno o čemu se tu radi. Drugo, zbog čega je centar, pretpostavljam, dao predlog da dete se poveri majci. Ako mi je majka odsutna po ceo dan i radi, naravno, to je nešto što svi zaposleni imaju problem. A ocu samo 2 sata nedeljno. Jer taj otac nekad bio u proceduri nekog nasilja nad tom svojom ženom ili nije? Da li je to opredelilo centar da donese tako, po meni, drastičnu meru, jer 2 sata nedeljno nije ništa? Pretpostavljam da su kontrolisani uslovi u pitanju da dete on viđa u centru za socijalni rad. Znači, ima tu nekakvih nedoumica. Ja mogu samo, evo, gospođi da predložim njoj ili njenom sinu, sasvim svejedno, da dođe kod nas u Sumileševsku ulicu, da vidimo tačno šta je tu predviđeno, zbog čega, da li se on žalio na tu odluku suda gde je određeno da viđa samo 2 sata nedeljno dete. I da... Majka je izmestila dete, javlja nam se. Evo, majka, ok, da. Majka je izmestila dete, ali da vidimo da li se on žalio na odluku suda da se njemu samo 2 sata nedeljno dozvoljava da vidi dete. Prosto neka dođe gospođa, ili mi smo u Mileševskoj 30A, od 10 sati prepodne do 7 sati uveče, pa ćemo da sve te stvari vidimo i sa našim advokatima, da li tu može nešto sad da se uradi. Verovatno da može, nije to ništa što kažu zapečaćeno, to su sve procedure koje su žive, život, eto, ono što smo rekli na početku, život. Tako da je mnogo bitno da gospođa dođe, ili sin, da se jedno može sin da dođe. Hvala, hvala na odgovoru. Mileševska 30A, to je adresa na kojoj se nalazi kancelarija Vesne Stanović. Ja inače sve žene koje slušaju sad ovu emisiju i koje prate ove naše razgovore, pozivam da ako imaju neku dilemu, ako imaju nešto što nisu do sada, javno žele da slobodno, naravno, dođu,
ne mora da se zakazuje, jedino treba izbjegavati ponedjeljak i četvrtak, tu su nam advokati, onda tu ima puno žena. Uh-huh. Ali svaki drugi dan, i prepodne i popodne, samo izvolite, dođite da prosto zajedno sagledamo neki problem. Možda ćemo ga zajednički drugačije sagledati. To je četvroći prosto bolje vidio. Jasno, tačno, tačno. Pravimo vrlo kratku pauzu i vraćamo se u studio. Vesna Stanojević, koordinatorka Sigurne kuće, u studiju i dalje. Sada uz Vox pakete dobijate popust na tarife plus specijalni popust na telefone iz MTS ponude. Nokia 3DS, Samsung Galaxy J7, Sony Xperia XZ1, Samsung Galaxy S9 Plus, iPhone 8 Plus. Vox paketi koji vrede više. MTS, tvoj svet. Biram sveže, biram aromu. Svinjska plećka bez kosti kilogram 379, dinja kilogram 99,99, čokolada Oreo Milka 100 grama 89. Povoljne cene u vašoj aromi. Pa šta je sa ovim ogledalom? Pa ovo je strašno. Nije do ogledala. Tiomukaze gel je jedini medicinski preparat sa enzimom mukopolisaharidaza, koji dokazano razlaže masne ćelije i tako eliminiše celulit. Tiomukaze gel. Da ponovo zavolite svoje telo. Provereno dobro. Hemofarm. Ukoliko želite da letujete u komfornim apartmanima nadomak mora i putujete autobusima najviše turističke klase, agencija Hedonic Travel je pravo mesto za vas. U našoj ponudi možete pronaći veliki broj apartmanskog i hotelskog smeštaja u Grčkoj i Turskoj. Letujte po najpovoljnijim cenama i aranžmane otplaćujte do kraja godine. Posjetite nas u našem novom prodajnom mestu, u ulici Gavrila Principa 52 ili u staroj poslovnici u Sarajevskoj 22. Hedonic Travel. Hotel Karamel je smešten u samom srcu grada, u neposrednoj blizini Skadarlije. Hotel raspolaže glamuroznim apartmanima sa 4 zvezdice, velelepnom glass garden salom za venčanja i korporativne proslave. Telefon za rezervacije 011-408-3870, Venizelosova 31, Stari grad, Hotel Karamel. Portal srbijadanas.com. Sve vesti na jednom mestu, na svim platformama, brzo, pregledno, pouzdano. Sve vesti na jednom mestu, srbijadanas.com. Sve godine zaslužuju savršenu kožu. Skin Care from Cell One Switzerland. Cell One gel je prilagođen za sve generacije i namenjen je za svaki tip kože. Moćna i aktivna kombinacija puževog ekstrakta i lekovitog bilja švajcarskih planina intenzivno neguje i smanjuje nesavršenosti poput akni, ožiljaka, strija, bora i fleka. Savršeno rešenje za blistavu kožu za sve nas. Cell One, švajcarska formula za lepu i zdravu kožu. Sada ste vi na redu. Zamislite, savršen odmor i letnja čarolija može da počne. Iskoristite naše popuste i do čak 45% i odaberite vašu omiljenu destinaciju u Grčkoj, Egiptu ili Emiratima. Posetite nas u nekoj od naših poslovnica u Beogradu i Novom Sadu i uverite se zašto je Christian Tour put do svakog vašeg sna. Pratite Studio B, ovaj 12. jun od 17.30, emisija Pitajte, a u njoj Vesna Stanojević, koordinatorka Sigurne kuće, odgovara na vaše pitanje u vezi sa nasiljem. Vesna, mnogo pitanja. Čini se da je javnost otvorenija prema temi. Jeste, jeste. Ovo je tema koja se, ovo je nekad bila tabu tema, da onako budem direktna. Nije se pričalo, malo se pričalo, iako se priča, to je bilo onako na pola usta, što bi rekli. Međutim, sad to nije. Godinama je u zemlji Srbiji su zakoni menjani, doneti su novi zakoni. Nasilje nad ženama je postala stvarno jedna tema, društvena tema. Mi imamo jako veliki broj institucija i zakona koji su izmenjeni u tom smislu, gde žene stvarno mogu da računaju na pomoć svih nas zajedno. Nažalost, imamo i mnogo žrtava nasilja. Od nove godine 24 ubijene žene, što je katastrofa, nikad to nije bilo tako. Ali sve nije jedno... Nije bilo ili nismo nije znali? Nije bilo. E sad, to je drugo. Da li smo znali? Znate, mene često pitaju
Da li je to nekad bilo tako? Možda jeste, ali to nikad nije bilo ni u štampi, ni bilo gde, to nije bila tema, o tome se nije govorilo. Mada mislim da ovoliko ubistava nije bilo. Da je možda nasilja bilo, ali ne sa smrtnim ishodom kao što ga nažalost imamo i sad. Imamo zapravo sad. Ali svejedno treba da znamo da smo potpuno drugačije okrenuti prema ovoj vrsti problema i da je mnogo bitno da takođe znamo da smo svi mi od vas kao medija do svih institucija stvarno radili mnogo da ova tema postane vrlo aktuelna tema, jer ovo je jedan veliki društveni problem. Ovo nije problem te porodice. Nijedna od ovih žena ili gospodin koji se javljao nije to problem koji je samo njihov. To mora da bude društveni problem. Da li je u pitanju narkomanija, da su u pitanju deca, naravno, to je po meni uvek najveći problem. Ali to mora da se zna da društvo stoji iza toga, da tom koji ima problem mora da se pomogne. Sutra će tema u emisiji Beograd dobar dan biti bezbednost u saobraćaju. Aha. I tu imamo podatke, imamo neke činioce koji utiču na to da u saobraćaju ginemo. Yes. Brža vožnja od dozvoljene, konzumiranje alkohola, nevezivanje pojasa. Čini se da to vodi ka tome da nismo bezbedni na putevima. Kako da zajedno, kao društvo? Ja mislim da tu ima, izvinite, tu ima i drugih problema. Ja nisam sigurna da svi ljudi koji voze na ulicama Beograda umeju da voze. Gledam svakodnevno, kao i vi, kao i svi, ljudi voze potpuno sumanuto. Pritom nikad nisam videla da je saobraćajna policija tu na licu mesta u nekoj situaciji kad se desi neki veliki saobraćajni kolaps. Nego njih nema. A onda nekoga zaustave na, ne znam, iz nekih banalnih razloga i naplate mu kaznu. Mislim da tu mora mnogo da se radi, da se taj problem rešava, mnogo ljudi ginu. E, sad se vraćamo toj analogiji. Ne umeju da voze, ali čini se da mnogi koji su u bračnim odnosima ne umeju da vole. Šta više, da mržnja nekako uzme primat. Yes. Kako da broj od 24 žene do 12. juna u jednoj godini bude toliki na kraju godine? Kako da sprečimo svako potencijalno ubistvo žene u Beogradu ili Srbiji do kraja 2018? Pa, lepo ste rekli, ne umeju da vole. Ja se ponekad pitam, znate, nekako logika mi nalaže da je svaka zajednica proizvod neke ljubavi. Da li je to brak, vanbračna zajednica ili nešto treće, zavisi šta je u pitanju. Ali onda ne mogu ni da shvatim da ljudi posle nekog vremena počnu u toj meri da se mrze, da dolazi do nekog istrebljenja, da prosto neko u stanju da u toj meri pretuče ženu dok je ne ubije. Evo, imali smo sad ovaj slučaj u Vlasotincu pre dva dana, gde je on ubio ženu čekićem ili već ne znam šta je u pitanju bilo, ali je neverovatno da je lobanja pukla. To su neverovatne stvari. To je ono što postavite pitanje zašto. To kad bi neko znao da odgovore na to pitanje, verovatno bi bio nagrađen nekom velikom nagradom. S druge strane, kako da bude manje, takođe to. Jer vi sad, samim tim što nemate nasilje prijavljeno i evidentirano po broju, po lokaciji, po svemu ostalom, vi ne možete ni da pomognete. Ponovo se vraćam, mora da se prijavi. Mora, ja znam da postoje žene koje sad gledaju i kažu, lako je tebi da pričaš, mora se prijaviti. Kako da prijavim kad nemam kome ili kad me niko neće da sasluša. Ali moraš da makar ispričaš nekom bliskom da imaš problem. Završavamo za jedan minut. I za sve one mame koje gledaju i razmišljaju o tome da će se njegova kći nekad udavati, da li posle toliko iskustva možete da prepoznate da u nekom mladiću leži potencijalni nasilnik? Može. Može da se prepoznate. Stalno pričam, vrlo je lako prepoznati nasilnika, ali verujte da mi to nećemo. Mislim, kad kažem mi, mislim na žene. Mi nećemo da prepoznamo nasilnika, jer nam više odgovara da ga ne prepoznamo, pa da posle kukamo kako nešto nije u redu i ne znam, razočarali smo iz ovih ili onih razloga i to nismo očekivali. Da smo malo više pažnje obratili pri prvom, drugom i trećem susretu, mi ne bi ušli u tu vezu, jer bi znali da će do tog nasilja da dođe. A u sljedećem misiji možemo da, da pričamo kako to da prepoznamo. Tu smo za sedam dana ponovo. Hvala. Sutra emisija Pitajte, Jelena Petrović u vodi i zdravlje je tema. Hvala vam mnogo na svim odgovorima i na ovoj pojenti. Na kraju za sedam dana proširujemo priču. Da, proširujemo. Vesna Stanojević i za sedam dana borba protiv nasilja utorkom od 17:30 svake nedelje na Studiju B. Pozdrav i ne dajte se nikome.